Opština Kovačica u saradnji sa opštinskom bibliotekom Ogrankom u Padini pokreće kampanju Reci ne nasilju. Pomoćnica predsednika opštine Kovačica Marijana Meliš kaže da će kampanja obuhvatiti tribine i jednu dečiju radionicu, a sve aktivnosti biće organizovane u osnovnoj školi Maršal Tito u Padini. U okviru prve tribine, koja će biti održana u petak 28. juna u 20 sati, o maloletničkoj delikvenciji, nasilju i narkomaniji, govorit će predstavnici Centra za socijalni rad iz Kovačice. To su teme koje su se pokazale kao aktuelne i potrebno je da se priča o njima. Doći će stručni ljudi, ljudi koji se bave tim pitanjima i svi koji dođu na tribinu mogu da pitaju sve što ih zanima oko tih tema, imaju priliku sada da saznaju. Ciljna grupa su kako roditelji, tako i mladi ljudi, ali i tinejdžeri. Tu je prvenstveno možda targetirani roditelji tinejdžera, ali i starije dece. Znači, tiče se nasilja, tiče se ne samo nasilnika i onih koji trpe nasilje. Znači, svi su uključeni, celo društvo treba da priča o tome, ne samo institucije koje treba time da se bave, već svi ljudi treba da budu uključeni u tome šta se dešava i kako rešiti takve situacije. Kampanja će biti nastavljena 11. jula u 10 sati radionicom za decu. Tema su konflikti, a vodiće je diplomirani psiholozi Gabriela Masarik i Martina Heđi. One će držati radionicu sa decom mlađom gde će prilagoditi tu radionicu i na njima prihvatljiv način objasniti kako rešavati konflikte, kako se snaći u konfliktima i jako korisna radionica za malu decu. Tako da pozivam sve roditelje da pošalju decu 11. jula u 10 časova. Od 10 do 12 časova će biti ova radionica u osnovnoj školi Maršal Tito u Padini. Bezbednost na internetu je tema druge tribine koja je namenjena za sve građane, ali i decu, a održat će se 12. jula u 20 sati. Tu radionicu drži Darina Poljak, profesor informatike i Twinning i Scientix ambasador i Ana Povolni, školski pedagog. To su žene koje imaju puno iskustva u radu sa omladinom, sa decom i veoma kvalitetna tribina koja treba čuti stvarno i treba videti šta to sve preti nama, koje opasnosti prete nama na internetu i deci i starijima je namenjena ova radionica, to jest ova tribina. U okviru tribine biće prikazan i kratak film na ovu temu. To se radi o istraživanju jednog mladog psihologa koji je istraživanje radio na tu temu uz pristanak roditelja je naveo neku decu da poveruju virtualnom prijatelju na Facebooku i koliko je on uspeo da ih odvuče od kuće, da vidi stvarno koliko je opasno to što pristaju deca na takva virtualna prijateljstva i koliko to može da bude opasno. Takav film ćemo videti. Nedavni incidenti u Padini, kada je u kratkom vremenskom periodu došlo do čak 4 veća požara, za čije se izazivanje sumnjiče i maloletnici, bili su alarm da mora nešto da se preduzme po pitanju prevencije, kao i informisanja građana, ali i edukacije dece i mladih, kaže Melišova. Pa mislim da treba o tome da se priča, da treba više posvetiti pažnje tome. I jednoj i drugoj temi da su interesantne, jesu aktuelne, možda više u Padini sad u ovo zadnje vreme, ali svakako su aktuelne za sve. I pogotovo i ta bezbednost na internetu, to je tema koja treba da se čuje i da se o njoj priča.